Jao ljudi, i mene je obuzela opsesija ovim popularnim receptom koji mi iskače na sve strane. Složit ćemo se da recepata za doručak nikad dosta, a kombinacija jaja i tortilje će za mene zauvek ostati neprevaziđena. Jedno vreme sam svako jutro jela kajgan u tortilji, na mom kanalu imate recept, a do njega možete doći klikom na link u gornjem desnom uglu, ali ovo je novi nivo. Milion varijacija i kombinacija, mislim da mi nikad neće dosaditi. Prethodne 2 nedelje samo ovo jedemo za doručak, pa možete zaključiti koliko smo oduševljeni. Priprema kao i uvek ne može biti jednostavnija, a gotovo je za svega 5 minuta. Kao što ste vidjeli, za pripremu ovog tortilja omleta najprije sam razbila 2 jaja i umutila ih viljuškom. Začinit ćemo jaja po ukusu, ja sam danas dodala malo soli, bibera i mirođije. Sljedeći korak je da zagrejemo tiganj i poprskamo malo maslinovog ulja. Smesu od jaja ćemo izliti u tiganj i ostaviti da se peče nekoliko minuta. Kada jaja izgledaju ovako, od gore ćemo dodati jednu manju tortilju. Ja sam danas koristila kukuruzne tortilje, ali možete koristiti koje god želite. Uz pomoć tanjira sam prevrnula tortilju i sada ćemo je nafilovati. Ukoliko vam se dopadaju moji recepti, obavezno lajkujte ovaj video i pretplatite se na moj kanal kako ne biste propustili neki naredni klip. Što se punjenja tortilje tiče, ovdje možete staviti što god poželite. Ja često koristim neki topljivi sir koji samo narendam u tortilju i onda dodam premaze i povrće. Danas sam koristila urda sir, malo pesto sosa, suvi vrat i kisele krastavčiće. Meni ova kombinacija kida, a verujem da bi se i vama dopala. Kada nafilujemo tortilju, preklopit ćemo je i još malo zapeći na tiganju sa obe strane, da bude onako hrskava. I to je bukvalno sve, prejednostavno, a preukusno. Sada zaista razumem zašto je ceo svijet poludeo za ovim receptom, jer ja stvarno dugo nisam jela nešto ukusnije za doručak. A znate da ja jedem samo kvalitetne stvari. Šalim se naravno. Tako da, ako i vama fali ideja, evo vam predloga da probate ovaj tortilja omlet, sigurno se nećete razočarati. Pišite mi vaše utiske kad probate, kao i predloge šta biste sljedeće voljeli da vidite na kanalu. Svako dobro i vidimo se uskoro. Bye!